Ovo je Glas naroda. U zavisnosti od toga koju nabavku obavljam. Da li ide nedeljna ili mesečna. Ako ide mesečna, onda je to kreditna kartica ili čekovi. Ako je nedeljna, onda za gotovinu. Kod mene samo keš. Samo keš, ništa drugo. Jer navikao sam to od malena i to je tako. Ova gotovina, keš. Najbolje danas, tako? Pa nije najbolje, ali nekad keš, nekad gotovina. Kako kad, zavisi. A čekove? Pa koristim čekove kad je za obuću i tako, na čekanje. Pa ja uvek ne na kartice, a keš. Meni je to najzgodnije. A uglavnom je to hivi novac. Sve zavisi od situacije i to, od potrebe upešta treba da kupi. Ali uglavnom je to hivi novac. Uglavnom na neku veću kupovinu, jer je solucija odloženog plaćenja mnogo bolja nego na za Najbolje je u keš ako imamo par, ako nemamo, onda su čekovi tu, barem za mene. Čekovima pa sad, a kreditnim karticama već nisam pristalica toga. Keš. Zašto baš? Pa tako ja hoću. Tako meni odgovara. Pa zašto sam student, nemam račun u banci, nemam ništa. Zato ako plaćam kešom, ne. Ja sa gotovinom radim, ne znam kako da vam objasnim. Ne živim ovde i sa karticom ne plaćam, tako da meni gotovina odgovara. Pa keš, ali koliko imam se toliko raspolažem. Ovo je Glas naroda.